Naš gost ovog jutra je gradski većnik Miloš Banđur. Dobro jutro, dobrodošli. Gospodine Banđur, puno tema za razgovor, ali ajde da krenemo baš od deponije. Objavljen javni poziv, koliko sam ja shvatila, za neka 4 meseca bi trebalo da tender bude završen. Da. Šta mi time dobijemo, šta dobijaju oni koji se budu prijavili na, ili koncesionari? Pa mi time završavamo posao koji smo jednostavno morali da završimo. Drugog rešenja nije bilo. Deponija Bubanj, koja je u funkciji od 68. godine, je odavno trebala da završi sa radom i prosto nameće se potreba da se nađe novo rešenje za odlaganje komunalnog otpada. Naravno, mi sad insistiramo na rešenju koje neće biti prosto odlaganje otpada na smetlištu, nego to mora da bude, zato se tako i zove, regionalni centar za upravljanje otpadom, gde će se otpad tretirati na jedan od najsavremenijih načina, gde će se sva korisna vrednost koja sada novim tehnologijama može da se izvuče iz otpada izvući, i ono što bukvalno ostane kao neupotrebljivi deo otpada da se odlaže u deponiju. Znači, na ovaj način, upotrebom tih novih tehnologija, smanjuje se znatno količina otpada koja se odlaže, smanjuje se zauzetost zemljišta za to odlaganje i na kraju koristi se energetska vrednost otpada, znači iz otpada izvlačite sve ono što možete ovde izvučete. Današnji morfološki sastav otpada, odnosno sastav današnjeg morfološkog otpada je takav da on u sebi ima mnogo energije, ima mnogo papira, kartona, raznih pakovanja koja su visoko energetska i sve to može da se izvuče i pretvori u energiju ili neki drugi oblik, u toplotnu energiju ili neke druge oblike energije za upotrebu ponovno. A što dobijaju oni koncesionari? Pa svako tu ima svoj interes. Grad ima interes da na jedan duži vremenski period reši problem odlaganja komunalnog otpada. Grad i okolne opštine koje su članice Niškog regiona za upravljanje otpadom polaze od toga da nemaju dovoljno sredstava da sami investiraju u to. Oni daju koncesiju koncesionaru. Koncesionar uz određenu nadoknadu po toni otpada koju preuzima vrši tretman i odlaganje otpada. Grad time dobija rešenje jednog problema u koje bi inače sam morao da uloži velika sredstva. Recite mi, ko se može da se prijavi? Mogu i inostrane firme ili samo domaće? Naravno. Jer postoje neki uslovi. To je međunarodni tender. Znači, međunarodni tender koji će biti objavljen u Službenom glasniku Republike Srbije, koji će biti objavljen u Daily tenderu, listu Evropske unije, gde se inače objavljaju tenderi. Tako da, obzirom da je u pitanju velike investicije koja se procenjuje na nekde oko 50 miliona evra, sve zavisi od tehnologije koja se bude prijavila, odnosno od koncesionara koju tehnologiju bude ponudio, zavisi i vrednost čitavog projekta. Znači, s obzirom na tako veliku vrednost investicije, očekujemo da različiti međunarodni ponuđači se prijave. Hoće li broj godina biti problem? Pričalo se da baš zbog toga što je velika investicija u pitanju, 25 godina je zapravo malo period na koji se daje. Pa ne, nije, znate kako to je ovaj... Kažu da se obično 50, 99 godina... Da vam kažem nešto, javno telo je Regionalna razvojna agencija Jug, javno telo ima svoj stručni tim je više meseci radio na pripremi projektne dokumentacije, ta dokumentacija je prošla Komisiju za javno-privatno partnerstvo Vlade Republike Srbije i sasvim je sigurno da oni koji su pripremali dokumentaciju su dobro proračunali i vrednost investicije i period za koji investicija može da se isplati i tu su računali interes koncesionara i interes lokalnih samouprava koje ulaze u čitavu priču, tako da ja ne sumnjam da su oni to sve dobro skockali. Toliko što se tiče deponije, kaže, juče održane sednice gradskog veća, žalbe su razmatrane građana na rešenje toplane, odbijene su žalbe. Pa bilo je nekoliko žalbi na odbijanje zahteva za isključenje sa sistema. Po sadašnjim propisima samo oni objekti koji su priključeni na sistem mogu da se isključe. Znači, vrlo je bitna i terminologija. Isključenje, priključenje, isključenje. Samo onaj ko se priključio može i da se isključi. To znači? Na sistem se priključuju samo objekti kao celine. To znači kuća ili stambena zgrada.
korisnik stana u stambenoj zgradi ne može da se priključi na sistem. Zato njegov zahtev za isključivanjem sa sistema se odbija. Postoje drugi načini da korisnik obustavi, da kažem, uslugu daljinskog grejanja na kraći ili duži vremenski period, ukoliko želi da za jednu grejnu sezonu ili više grejnih sezona obustavi uslugu, on se obraća zahtevom toplani, taj zahtev se usvaja. Do sada je korisnik bio u obavezi da u tom slučaju plaća pun fiksni iznos usluge bez onog varijabilnog dela, što je negde otprilike oko 30% mesečnog računa. Mi ovih dana spremamo izmenu tog propisa po kome će korisnik plaćati daleko manji deo fiksnog iznosa u slučaju da privremeno obustavi isporuku toplotne energije. Imamo nekog na vezi. Dobro jutro, ko je sa nama? Dobro jutro, želim vam svako dobro, građani Niša, moj ime je Zoran Nikić, ako treba i broj jedinstvenog matičnog broja građana, spreman sam i to da vam saopštim. Izvalite. Hvala vam, molim vas da budete skoncentrisani i pažljivi. Imamo, nažalost, jednu šizofrenu situaciju. Dakle, u trenutku kada preko 60% građana direktno pogođenih ovom situacijom ukazuje ljudima da greše vrlo kulturno, vrlo pedantno, vrlo pažljivo, biranim rečima, vi imate gradskog većnika koji apsolutno autistično ne želi da shvati o čemu sam priča, u čemu je problem, a pogotovo da razume... A u čemu je problem? Jel možemo da čujemo u čemu je problem? Ajde, draga moja prijateljica, Italijani kažu budi lepa i ćuti, ja bih ovako rekao. Dakle, ajde da razumem... Evo, dozvolite, ali to možemo, dakle, u strpljenje, ne upadati jedan drugom u reč. Imate situaciju da naša toplana, ja ću to stilski šaljivo reći, očigledno greje koristeći energent koji se zove biseri, naravno skuplji su i dijamanti ako to hoće da čini. Imamo ljude koji ne umeju da razume, imamo ljude koji su školovani ne u univerzitetskom Nišu nego negde tamo. Sa druge strane, imamo divne svetske ljude, recimo molio bih gospodina Banđura, ne želim da mu se lično obratim, molio bih da ukuca Vladan Petrović / Badnjevac i da na YouTube-u vidi kako je čovek koji je bio 12 godina direktor razvoja Krupa pravi solarnu energanu koja greje 40.000 stambenih jedinica do života besplatno. Naravno da je potrebna investicija da se tako radi. Sad gledate jedno čudo, draga moja prijateljice. Vi imate nekog rođaka, brata, prijatelja, nije važno. I on vam kaže, mi jednu kuću od 180 kvadrata u tri nivoa grejemo sa 14 metara kubnih najkvalitetnijih drveta, što bi negde iznosilo red veličine oko 400 do 430 evra. Za tu istu kuću, naravno, odnosno za tu istu kvadraturu, mi imamo grejanja, to ste čuli ovih dana šta se sve dešava, to su izvori jada i čemera. Da se takva ista kuća treba da greje mesečno u redu veličine od 400 evra. Po njihovim računicama, znači puta 12 meseci, izračunajte. I šta je vaš predlog? U čemu je tu autističnost? Da neko ne shvata, nema mozga, nema kapaciteta da shvati da su računi falsifikovani, da su softverski paketi kojim je to rađeno neosnovani, da je jedino vlast da bi imala pare, izvore, prihode i punila budžet, naredila, naložila svojim direktorima javnih i komunalnih preduzeća da kradu od naroda. I uskoro, evo, to je samo upozorenje vašem gostu, uskoro dižemo krivičnu prijavu protiv svih onih koji su vodili taj sistem, a pogotovo protiv gradonačelnika koji malo čas priče sve je u redu, a mi ne znamo o čemu se u stvari radi. Pa zašto se ljudi bune što je toliko skupo? Hvala dakle, vam puno na uključenju. Evo čuje gospodin Barnđur, zapravo nema pitanja, to je neki predlog. Pa da, ali imam komentar. Prvo, profesora Vladana Petrovića poznajem lično, nema potrebe da ukucam na Google i da se upoznam sa njegovom biografijom. Profesor je zaista ovaj genij, ali to nema veze mnogo sa našom situacijom daljinskog grejanja u Nišu. Ovde je problem energent koji je izuzetno skupi, koji je tokom grejne sezone dva puta poskupeo. Cena gasa je otišla u nebo. Niške toplane rade na gas, kao beogradske i novosadske. I ako sračunamo prosečnu cenu po metru kvadratnom u Nišu,
Beogradu i Novom Sadu, vidjet ćemo da je niška cena niža, ona je 96 dinara po metru kvadratnom u proseku, mada mi imamo naplatu prema količini potrošene toplotne energije, ali kad se sve to sabere i uproseči sa kvadraturom, dobije se cena od 96 dinara po metru kvadratnom, u Beogradu je to 108 dinara po metru kvadratnom, u Novom Sadu je 105 dinara po metru kvadratnom, pri čemu samo te dve velike toplane mogu da se porede sa Niškom jer koriste isti energent. Toplane koje koriste mazut u ovom trenutku imaju 30% nižu cenu grejanja nego toplane koje koriste gas, toplane koje koriste ugalj 50% nižu cenu, međutim, naše toplane rade na gas. I cena energenta je osnovni krivac ovako visoke cene toplatne energije. Jer postoji mogućnost da prešli neki drugi energent. Tačno je da oni koji sada koriste drva prolaze mnogo jeftinije. Oni koji se greju na struju prolaze mnogo jeftinije, ali znate, struja je regulisana. Cena struje se drži pod kontrolom, a od 1. januara 2015. godine cena gasa je slobodna. I cena gasa se formira na svetskom tržištu i tu je problem koji ne može da reši ni gradonačelnik, ni resorni većnik, ni bilo ko. Cena gasa diktira cenu usluge. Mi smo u stalnom dijalogu... Može da se pređe, gospodine Banđur, na drugi, može da se, može da se pređe ukoliko država obezbedi dovoljne količine mazuta, ako ih pre svega ima u rezervi na početku grejne sezone, a onda one mogu da se obezbede u toku sezone. Mi smo pokušali da u toku prethodne grejne sezone pređemo na mazut, ali nismo mogli zato što nije bilo dovoljnih količina mazuta, a ne smete da pređete pa onda ostanete bez mazuta. Znači, nije bilo garancije da će biti kontinuitet u snabdevanju mazutom. Jednostavno, Srbija je prošlu grejnu sezonu startovala sa 8000 tona rezervi mazuta manje nego obično i samo oni koji koriste mazut su, da kažem, imali pravo prvenstva na te količine mazuta i na nabavku mazuta. Mi jednostavno nismo mogli da pređemo na mazut, iako smo želeli u cilju smanjenja cene. Mi smo u stalnom kontaktu sa skupštinama stanara, koje su se organizovali, imali smo nekoliko razgovora, mi smo njim uputili neke predloge, mnogo toga što... Koje predloge? Šta je predloženo? Mi smo njim uputili u, da kažem, prvom tom delu predloge za kratkoročno, srednjoročno i dugoročno smanjenje troškova usluge, troškova koje proizvodi usluga daljinskog grejanja. To ne znači, to ne mora da znači nužno smanjenje cene u kilovat satima, u dinarima po kilovat satu ili u dinarima po metru kvadratnom, ali smanjenje troškova znači i da vi trošite manje toplotne energije pa ćete manje i platiti, ili da izvršimo izmene u tarifnom sistemu takve da zaštitimo one korisnike koji su sada, da kažem, najranjiviji. Imamo sigurno jedan deo korisnika koji ima mala primanja i živi u energetski lošim zgradama, zgradama koje troše mnogo energije. I pošto je sada na snazi tarifni sistem koji kaže platit ćete onoliko koliko ste toplotne energije potrošili, a ne po kvadraturi, mi smo pripremili i hoćemo da ponudimo skupštinama stanara da ukoliko žele mogu da se opredeli za ovaj drugi tarifni sistem, da plaćaju po metru kvadratnom kao ranije. Znači da imamo dva tarifna sistema istovremeno, jedan postojeći, ovaj sadašnji po definiciji, i drugi, onaj koji je bio ranije po metru kvadratnom, ukoliko skupština stanara odluči da se na početku grejne sezone opredeli za taj tarifni sistem. Na taj način ćemo smanjiti troškove za uslugu daljinskog grejanja onih korisnika koji žive u slabim zgradama, koje sada troše puno energije i oni zbog toga imaju velike račune. I šta kažu stanari, ovi koji se bune, koji traže isključenje, jer prihvataju predloge ili imaju neki drugi? Pa ja sam siguran da će oni da još jednom o tome razmisle. Oni su na prvom ovom sastanku pre par dana te predloge odbili, oni ultimativno traže smanjenje cene, za 10% u odnosu na cenu koja je bila na snazi kada su plate i penzije smanjene za 10%, a to nije ova cena, jer je umeđu vremenu gas poskupeo dva puta, pa smo i mi korigovali cenu varijabilnog dela. Mi imamo potpuno različite pristupe formiranju cene. Udruženje smatra da cena treba da se formira prema
platama i penzijama i prema kretanju penzije i plata. Nažalost, to nije moguće. Cena toplotne energije se formira prema troškovima. Znači, ne možete vi da za energente date više para nego što ćete da fakturišete građanima za uslugu. Onda toplana ide u gubitak. Ona je onako u teškoj situaciji, ne od juče, ne od prekjuče. Ta teška situacija je proizvod jedne loše politike koja se decenijama vodila, jedne kumulacije problema i mi smo imali situaciju da nam i 2013. i 2015. Jugorosgas aktivira menicu zato što su računi i dugovanja prema Jugorosgasu velika. Znači, snabdevač je strpljiv, ima razumevanje za nas, ali kad mi preteramo, onda on nas opomene na ovakav način. I toplana prosto ne sme da se igra više sa svojom likvidnošću, zato je neophodno da sve ono što da za energente, da to isto i fakturiše građanima. Ja znam da je to građanima previše. Znači, plate i penzije su zaista male, primanja su mala. Računi za grejanje su svakako jedan neprimereno visok procenat kućnog budžeta. I uopšte ne bi bio problem da cena bude manja ukoliko se pojavi neko ko će da subvencioniše tu cenu. Ja sam više puta sugerisao da, recimo, grad... Na primjer, to znači šta? Ono na čemu ja insistiram je da grad se uključi u subvencionisanje cene, ali ne za sve korisnike, samo za one najugroženije, pri čemu će taj skup ili spektar najugroženijih biti mnogo širi nego što je sad obuhvaćen nekom socijalnom politikom grada i republike. Jednostavno, znači da se definišu blaži kriterijumi i da se na jedan širi sloj korisnika koji su u teškoj situaciji odnose mere subvencije. Ili ima razumevanje za taj vaš predlog, ili ima volje da se... O tome ćemo da pričamo tokom leta, grejna sezona, znamo kad počinje. Ono što mi radimo ovih dana, to su izmene u gradskoj regulativi, izmena odluke uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom, pripremamo izmenu tarifnog sistema sa ciljem da smanjimo troškove koje građani imaju za daljinsko grejanje. Jer uvećane troškove imaju oni građani koji žive u energetski vrlo neizolovanim ili neefikasnim zgradama. Očekujete da će to sve da se reši do početka naredne grejne sezone? To mora da se reši. Puno je problema. Pazite, ovi problemi koji se tiču regulative, svi oni mogu da se reše na jednoj skupštini. Znači, finalizirat ćemo regulativu, ona ide na gradsko veće, zatim ide na skupštinu i sve je spremno za početak sledeće grejne sezone. Ajde da vidimo. Evo ga, leto je pred nama, vidjet ćemo kako će biti. Hvala vam najlepše na gostovanju. Sa nama bio gradski većnik, gospodin Miloš Banđur. Idemo na reklame pa se vraćamo u studiju.